prebiješ ih za minut i okreneš sadeš, niko ne zna šta radi. Ja sam našao kod Jove za te dvije godine, meni se totalno promijenio stil borenja. Totalno se izmenio kretnje, samo što to ne može se vidjeti jer postaje tri borbe, ja sam došao prebrzo i niko ne može da zna šta radim. Što je bolje? Prebiješ ih za minut i okreneš sadeš, niko ne zna šta radiš. Ubediš brate, hvatiš paljbu, žurio sam.